Poštovani sugrađani, dobroveče i dobrodošli na promociju zbirke pesama Putokaz autora našeg večerašnjeg gosta, gospodina Miloša Sagića. Inače, ovo veče, koje će obećava biti izuzetno zanimljivo, otvorio je gospodin Branko Plažić, koji će inače ovo veče opameniti muzikom. Da se vratimo pesništvu gospodina Sagića. Prva zbirka pesama Životni koloseum objavljena je kao prvonagrađena na konkursu za prvu knjigu u biblioteki Milutin Sećković u Smederevskoj Palanci 2010. godine, a nakon ove zbirke objavljeno je još četiri: Zapaljeni pejzaži, Soba zagubljenih ljubavnika, Iluminacije Miloša Sagića i Dažd. Zbirka Putokaz je peta po redu i nadamo se da će ih biti još dosta. Inače, gospodin Sagić radi u sektoru za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije i živi na relaciji Smederevska Palanka – Velika Plana – Smederevo. O njegovoj knjizi govorit će naša sugrađanka Ana Simović, profesor književnosti i radi kao urednik profesora u Centru za kulturu u Masluku. Pre nego što našim gostima prepustim reč, samo bih vam obratila pažnju i na slike rađene izuzetno zanimljivom tehnikom. To je rad majke gospodina Sagića, Snežane Sagić. U Gradskoj biblioteci u Velikoj Plani sinoć je održana promocija zbirke pesama Miloša Sagića Putokaz. Prisutna je u priču o njemu njegovom delu uvela profesorka književnosti Ana Simović. Ja moram da se zahvalim na ovoj muzičkoj uvertiri koja je meni potpuno promenila koncept kako sam želela da krenem večeras da govorim o poeziji Miloša Sagića i zahvalim se zato što će ovo sad biti spontanije. Malo čas pesnik i ja pričam o tome koliko je malo publike zapravo večeras u ovoj sali, ali ja uvek kažem, poezija ima mnogo brojnu publiku, ali nekako zgodno raspoređenu kroz vreme. I iako nas je sada po broju tamo toliko da smo zavedenici jedne poezije i da možemo da podignemo jednu pobunu večeras i da počnemo da radimo u koriste poezije, mi ćemo uživati u predstavljanju jednog veličnog pesničkog autora. Ja prosto i ne mogu da razmišljam o njegovoj profesiji, jer to mi dođe prosto oksimoron. Kako sam čitala ovu knjigu i uživala, pre svega lepoti, u estetici njegove poezije, ja kad pogledam čime se on bavi u zaječnom životu, prosto moram da kažem da je to oksimoron na dve noge. Ali nisam trebala zapravo na tome ni da govorim, ni da počnem na taj način. Priču o ovom putokazu. Htela sam prvo da vam priznam kako sam ja krenula na čitam putokaz. Kada sam prošle nedelje dobila knjigu na čitanje, odnosno veći, bolje reći na poklon, ja sam po svaku žensko krenula ovaj ilustrovani deo knjige, gde sam se upoznala sa stvaralaštvom gospođe Snežane Sagić, autor ove majke. I odmah me klepio ovaj flashback povratak u detinjstvo i sa strahom sam se upitala šta mi se dešava sa dva moje dragocena albuma s kraja detinjstva, gde su moje sličice Sara Kay. Epilog je da sam sredila konačno neke kutije uspomena, malo počistila tamo po podrumu u jednom starom ormaru i shvatila da su meni ti albumi Sara Kay netragom nestali prilikom raznih selidbi i tako dalje i tako dalje. I zaista sam prosto ostala tužna što je ta jedna devojčica koju sam čuvala kroz te albume i ona negde netragom nestala. Prosto zavidim gospođi Sagić što je uspela da očuva u sebi tu devojčicu, to detinjstvo. I eto, tome zahvaljujući imamo na uvid njene kolaže od krpica, što bi rekli lutkice i krpice, i ove divne prirode, mrtve prirode od sušenog cveća. Pokušala sam da saznam kako se tačno zove ta tehnika i oni su mi rekli kolaži od suvog cveća, ali to su i vlaki i još neki minjočići. U svakom slučaju,
Mislim da mi autor uopšte neće zameriti što sam toliko vremena posvetila ovoj drugoj polovini knjige, jer je on sam odao veliko priznanje svom roditelju, dakle to je jedna istinska povezanost između sina i majke, a vidjet ćemo posle da je na neki način majka vrlo, vrlo izvršao veliki uticaj i na njegovom pesništvu. Evo ja ću sad ovom času mi posvetiti malo pažnje pre nego što ga zamolim da čita jednu pesmu. Moram da kažem da je podcast zgodan za nas, koje možemo slobodno nazvati lepim čitaocima, koji pak nisu posebni za prethodnim knjigama što mi je direktorka Mira navela u naslovima i pročitale. I nismo na taj pravi način upoznali celokupno stvaralaštvo do sadašnje Miloša Sakića. Već tu sliku, ali ja mislim nekako da je baš tačna slika, stekli smo zahvaljujući ovom repritu tih pet pesničkih zbirki, a priredio je zbirku jedan slikar. Pa otuda ta ogromna sinestezija koja provejava iz svake pesme. Dakle, imamo više čudnih doživljaja. Pa recimo, ja kad čitam tu poeziju, poeziju kojom putokas odiše, idući od stranice do stranice, čini mi se kao šetamo nekim utihnulim perivojima, obasijanim levuljavom mesečovom svetlošću, melankolični, setni, utišani, ruku pod ruku sa limskim junakom ove zbirke. I ja ću baš, evo, ovog časa zamoliti Miloša da uradi pravu stvar. Jer moje mišljenje sa kojim je on saglasan jeste da se na ovakvim promocijama zapravo najviše treba baviti stvarnom poezijom, to jest slušati je. E sada ćemo da slušamo jednu takvu pesmu. Publika uvijek iščekuje da autor progovori o svom delu, motivima i porukama, pa se i našoj publici obratio autor putokaza Miloš Sakić. Naravno, ja bih samo hteo pošto sam došao treći po redu i uvek volim da budem treći i zato uvek svoje promocije otvaram muzičkom uvertirom, pa onda mojim moderatorom i ove večeri je to Ana Simović i onda dolazim ja, samo da vas pozdravim. Mi je jako drago što sam prvi put dobio priliku da ovde u jednom mnogo lepom prostoru biblioteke Radoje Domanović dobio priliku da govorim svoje stihove i da promovišem posle toliko godina. Pa na neki način imam malo i tremu zbog toga što sam prvi put stvarno ovde. Zahvaljujem se direktorki Mariji, koja je baš svesredno se potrudila da ovde budem gost, mada sam posljednje tri godine i sugrađenim svima vama koji ovde živite. Inače, pričati sad o nekoj mojoj biografiji ne želim, to ćete videti iz knjige. A mi ćemo da se večeras bavimo poezijom i slikarstvom moje majke, koje je odlično opisala Ana na jedan vrlo lep način. A mi ćemo se večeras znači družiti sa poezijom, muzikom, slikarstvom. Znači, jedno interaktivno večer, kao i svaka moja promocija koja uvek odiše jednim takvim narativom i uvek je pa neki su rekli, kaže, tvoje promocije znaju da budu kao kod kustoričnih filmova, kaže, mogu bi malo kaže da smanjiš, kaže, ono, da se, kaže, središ i da sedneš konačno u stolicu, jer ja uvek volim i da šetam kroz publiku i tu idu tamburaši i tu slikaju slike na moje stihove, dajem publici da čitaju moje stihove kojim ja kažem kako im se sviđaju. Toga je bilo svega, to možete naći na internetu. Ali hajde da malo poslušam
da ja malo stanem sa sve ove godine koliko je toga bilo, i operske pevačica, i glumica, i svašta je tu bilo na promocijama, ali hoću sada, pošto sam prvi put ovdje, da smirim situaciju, da slušate mene, kako govorim, odnosno kazujem svoje stihove, i Ana je dala lep šlagor da se bavimo poezijom. Evo, za početak, ja uvijek moram, Ana, super, volim sa mikrofonom da govorim svoje stihove. I da ustanem, po tome naučio moj profesor Jozić, nažalost nije više među nama, ali ja uvijek volim da ga pomenem na svim našim promocijama. On je rekao, poezija se čita stojeći. U tvom pogledu sedimo u kafani, nas dvoje ćutke. Gledam pravo u tvoje tajanstvene oči, blage i uspavane. I mislim kako je teško zadržati se u njihovom pogledu. U vreme aktuelne sezone godišnjih odmora knjiga je uvek dobar prijatelj, pa će neko na put poneti svakako i Sakiće putokaz. Nebo goni zvezdama, planete se noćas surlavaju na spokojnu dušu. Žute se kao karnevalski lampioni. Na jednoj od njih ja padam, praveći krater na raskvašenoj zemlji. Ispred mene prolaze slike svesti od prve igre u kojoj su mi raskrvavili nos, od crvotočnog tela koje ništa kopne. Svetlim u tom lampionu, pravim dan pre noći. Svoje sunce dajem, a isto mi zlikovci otimaju. Gasim se zajedno sa svojim telom iz kojeg izniču crvene ruže.